Ili dobrodošli na nova epizoda. Danas neću snimati niti FIFA, niti bilo kakvu igricu. Danas vam želim samo pokazati kako ja snimam klipove. I pa ljudi, to se gotovo svi pitaju. I koji gledaju, svi se pitaju kako Luka snimaš klipove. E pa, pomoću. Je sada Mobi Zain. Sam ću pogledati kako se. Uđite na vaš trg play. I šta god Twitchu imate. Samo kuckate Mobi Zen. Ajde, uđite se. I kliknite ovo prvo veliko slovom i kada vi to instalirate. Tamo će vas pitati, morat će se prijaviti. Dok se vi to sve prijavite, doći će vam tako kako hoćete, da snimate, da mi dođete, vam dođe tako. Samo to stisnite. Recording screen. I evo ga, to crvena kamera. I evo ga. Tako, kako to stavljamo na YouTube? E pa vrlo lako. Sve vam jedno najlakših. Pa vidite. Sa svi klipovi. Mislim. Vidite su te epizode po pola sata. Evo vidite, danas će vam izaći. Mislim sutra ili danas. Vidite to gledate sutra. Jer sada je skoro 11 sati će vam izaći epizoda. Jedna FIFA 15. Tako da. To je bilo sve od mene. I vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!